Marko Rosić, trener košarkaškog kluba Železničar. Kako ste zadovoljni večerašnjim ishodom utakmice, s obzirom da ste u prve dve četvrtine vodili 21 razlike, u trećoj klub izjednačili ste rezultat, a zatim četvrta četvrtina je bila toliko napeta do samog kraja da se nije znao ishod? Pa nema šta, mislim, sad sam baš rekao i predsjedniku njihovog kluba i predstavniku ekipe, znači da on kaže tabela nije realna. Ne, tabela jeste realna. Kada vodiš 21 razlike na 21-22 razlike na domaćem terenu, pred domaćom publikom, pred velikim brojem ljudi i onda ispustiš tu prednost i na kraju dođeš u situaciju da za egal završnici rešaš utakmicu i ispustiš i tu priliku, znači tabela je vrlo realna, nisam zadovoljan s onim što smo pokazali večeras i ne mogu da budem zadovoljan jer opet kažem, dete sam Lajkovca, volim ove ljude, volim ovaj narod koji je došao večeras ovde, volim svoje igrače i mislim da ovakva publika, ovako navijanje, ovakva poseta, ovi ljudi jednostavno nisu zaslužili da mi večeras izgubimo, jer kada imaš inicijativu i kada prvo poluvreme igraš onako kako treba da igraš, jedini razlog koji je mogao da nas dovede do pada u samoj igri, to je ta naša neka fizička nespremnost, jer ako ste, što može se primetiti da je ekipa, i ja uzmano znam da je ekipa M015 najspremnija ekipa u ligi koja trenira svako veče i jednostavno ni iskustvo, ni da kažem, ni broj odigranih utakmica vam u nekoj jurnjavi i ovaj jurenju rezultata protiv ovakvih ekipa jednostavno ne pomažu. Napomenuo bih da je tabela realna, znači da M015 je zasluženo prva ekipa na tabeli jer su uspeli da znači ovakvoj jednoj atmosferi i tako dalje nadoknade 21 poen minusa. Tako da ja bih ovom prilikom čestitao i mom kolegi Radovanu, jednom sjajnom treneru i svim ljudima u M015 i verujem da će i nadam se da će do kraja sezone zadržati prvo mesto na tabeli i da će u tom baražu pokušati da dođu do ulaska u viši rang. Što se nas tiče, ostaje nam taj neki ciklus od 4 utakmice gostovanje u Osečini, 2 utakmice na domaćem terenu protiv Studenta i Mladosti. Znači da je neki za nas realno rasterećeniji ciklus utakmica i verujem da ćemo iz te rasterećenosti doći do neke pobede i očekujem da ćemo bar zabeležiti još 3 pobede do kraja u ova 4 kola, što bi nas dovelo na neku pol poziciju, znači na neku, da kažem, sredinu tabele i da do kraja sezone ostanemo na sredini tabele. Još jednom, zahvalio bih se svim našim navijačima, velikom broju ljudi koji je došao večeras, koji nas je podržao, koji je Lajkovac je pokazao da voli košarku, ovi ljudi su pokazali da vole nas, ostali su do zadnjih minuta uz nas i ja bih im se zahvalio i obećao da ćemo već od sledeće sezone, znači gledati da se što bolje spremimo za izazove koje slede i da pokušamo da ovaj kvalitet koji imamo, a neosporan je, pretočimo u tu finalizaciju, a to je ulazak u viši rang. U prvom delu utakmice videli smo dosta ubačenih trojki, ali to je izostalo u drugom delu utakmice. Momci su pokušavali sve vreme da dobiju taj neki rezultat pozitivan, tako što bi ubacili trojku, ali to im nije išlo od ruke. Evo, malo pre sam baš rekao, vidite, njihova spremnost je ovu ekipu dovela do toga da oni u drugom poluvremenu nadomeste 21 poen razlike sa velikim brojem ubačenih šuteva. Mi smo prvo poluvreme imali dosta ubačenih šuteva samo zato što smo, da kažem, iskusna ekipa koja ima dobre šutere i koja ima dobre individualce, ali kako se zove, drugo poluvreme kad smo pali sa snagom, što kaže, kad se taj puls pojačao, jednostavno nismo mogli da ubacimo šuteve za 3 poena koji su nam bili preko potrebni i koji su nas držali celo prvo poluvreme. Ne samo šutevi za 3 poena, nego i sve neke stvari koje smo u prvom poluvremenu radili izvanredno i možda je ovo naše najbolje poluvreme ove sezone i verovatno, da kažem, najgore poluvreme ekipe Šapca
u ovoj sezoni. Sve se to okrenulo u drugom polovremenu, na scenu je stupio izuzetno dobar igrač Gostiju Vasić, koji je sjajno koristio te neke naše rupe u odbrani, tu neku našu nemoć, da kažem, zbog nedostatka treninga i tako dalje. I da kažem, ono sam baš rekao igračima u slačionici, mi moramo ozbiljnije da krenemo da treniramo, ozbiljnije da se posvetimo ovom, da bi jednostavno mogli da pariramo ovako dobro trkački potkovanim ekipama.